Ubi, Bonanni, precipita Io da sono tutte le il foto. professore, Draghi, corristi, sì. Postupi, ci sono un tacco, noi elettronici medi, ma ospiti, si per voi, sempre, compagni, e se deve fornire un nuovo osmo, un listo TV canale. A io voi. sono Duca e Pregio. Cristina del suo zia cupila Telecom. Pa nije cija, nego M6 kupili Englezi. Kako nije cija, nije United Grupa. Pa ne dam ciju ja, pusti ti. Aha, ti hoćeš da me navučeš, da Ne, kažem cija, Rusija onda sleđa, jel da? Neću, ja nisam blesav, nego sada, Englezi. evo svi se tamo ima, prvo 100 ljudi, najmanje 100 ljudi čeka da se javite na ovom kanalu, iako ste, Sjajno, sjajno. kad niste ovde, vi ste na nekim drugim kanalima, profesore. Pa, slušaj, srpska kanalizacija je, da kažem, vrt sa stazama koje se račvaju. Ko pokojni Nobelovac. Ibeovac, I Nobelovac. Beovci, i Nobelovci, i Beovci, ide to zajedno, da znaš, Kad se s ide. vama družim, profesore, ja nikome ne verujem. Taman Evo, posla. šta se dešava tu? Hajde da počnemo iz Čekaj, prizemlja. ajde da kažem samo glavno, ovi ljudi koji, mislim, su glasali za SPS da znaju da se to ukida. Ukidanje SPS-a, evo iz kog... Da osim Ne, Marka. sad ću da objasnim iz kog razloga. Ne, zato što SPS je nekada bila američka partija za vreme Miloševića. To je bila u stvari američka komunističko-socijalistička partija. E, onda su, kad je otišao Milošević, kad Uvek je su došao Ivan... Oni... Šta? uvek su mi bili sumnjivi. Ne, nisu oni sumnjivi, oni su direktno rusko odeljenje engleske službe. Oni su prebačeni posle Miloševića na Crnu ruku. Znači će Crna ruka, tu je vic. E sad, što je Crna ruka bila ohrana, pa je sad engleska. To je istorijski razvoj, tu ne možemo ništa. Ali slušaj me, slušaj ovo. U vreme kad je Milošević držao SPS, kad je komunističku partiju za jednu noć prebacio u SPS, svi su rekli to je sad nova partija, socijalistička, onda je znak SPS-a bila stilizovana ruža, potpuno ista kao ruža Demokratske stranke Amerike. To je bila ista. E onda su posle, kad su prebacili, dugo je još i posle Miloševića bila stilizovana ruža, zato što tamo su sve idioti, nema ezoterika i oni ne shvataju da simboli nešto znače. E, onda im je to neko rekao, ja sam to više puta rekao na javnim medijima, rekao pa ne mogu, rekao mi se svađamo s Amerikom, oni su nas bombardovali, jeste milosrdni anđeo, ali izginuli su ljudi i sad vi imate isti znak u SPS-u kao Demokratska stranka Amerike. Jao, neko je rekao, ajde sklanjaj to i onda su to sklonili. Ali u tom trenutku nisu oni to sklonili sve dok je to bila proamerička stranka. Ostalo je to i posle Miloševića neko vreme. A onda su je prebacili na englesku, na Mano Nero, crna ruka, što rekli Sicilijanci. I tog trenutka je SPS postala engleska stranka. E sada, pošto NATO će da okupira Srbiju, da je podeli na pet delova i Beograd će da uzmu Rusi. Sad konkretno, recimo, ruska mafija sada ulazi da kontroliše Beograd. To je u stvari problem ovih izbora. To niko neće da kaže, ali na našem kanalu gde, što kaže, svi se slažemo. Ako se svi slažemo, znači svi se lažemo. E pa da ne bi to tako bilo, ja govorim otvoreno. Laka s jezika, profesore. Pazi dalje, da, pa ne, ja brijem jezik svaki dan. I vidi ovo. I sad u stvari SPS je više potpuno nepotreba. Ruska mafija uzeo Beograd, a NATO uzima Srbiju. I tu nema više, to je dogovor. Tako da sad se čeka samo da Nestorović shvati. Nestorović jadan još nije shvatio da mora da prima preko Siniše Ljepojevića iz Londona naređenja, on to nije ukapirao. On sve gledi u Stanojevića, pa on se čini malo ovako grub, kao, da kažem, sirov tip, pa onda kao nema veze šta on priča. A Stanojević je tu samo da plati, on je tu da nešto naređuje. Ali Ljepojević to je nešto drugo. Jer to je ruska, u stvari, inspiracija engleskoj vezi za MI6. I šta su naredili? Samo da kažem, šta su naredili? Naredili su pod jedan da
Nestorović učestvuje na izborima, da bi bili potpuno sigurni da će u ponovljenim izborima to moći da predaju Rusima. Jer moglo je da se desi da blesavi narod masovno glasa za SNS za, u Beogradu, i onda ne možeš toliko da pomeraš glasanje, to treba onda isto veče, znaš, ono, pretovarivati cedulje, ovo, ono, masa ljudi uključena, ne možeš da sakriješ. I onda su zato ubacili Nestorović i dali mu te glasove. On te glasove nije dobio u Beogradu uopšte. To nema, to dobio od policije. A to se zna sve. Glasalo profesore, ne možemo. Evo ja znam neke i neki naši ljudi iz naših redova su glasali za taj glas iz naroda. Ali ti glasovi su poništeni, ti iz naših redova. To nije važno. I samo ovo da ti kažem, i sad kad budu ponovljeni izbori, onda Nestorović neće uopšte učestvovati. To je naređenje. Znači, mi neće učestvovati u ponovljenim beogradskim izborima. Ovih dana su Pavić i taj Berkli, taj, kako se zove, ko je još tu? Dobro, ajde, ovaj se, vi kažete, namerno ispacerisao Ljepojević. Lepo ga Deda Mraz nazvao da je iz Južne Afrike. Pa da. Sa ovim Elonom Muskom, sa ovim. Bilo je jako zanimljivo. I vama ti znaš, prijatelju, jel ti znaš za koga je radio Ljepojević? Za Tanjug. A znaš ko je osnovo Tanjug? Ko je osnovo Tanjug? Pa Vladislav Nibnika. Jel to ova škola gde su pobijena deca? Pa, profesore, da se kaže Tanjug. Ne kaže se Tanjug. Ja govorim nj. Zato okay. da me ne registruje veštačka inteligencija. U Čirilicu prebacuju. Udilo je ko nešto pamti tu u Srbiji, taj je baš zbunjen. Profesore, zaledila se slika, je li to opet SBB ovaj? Ne čuje se ništa, nema. Ja čutim, ništa se ne čuje. Nego je, nestabilna je konekcija. Sad je dobro. Dobro. Znači, šta možemo kažemo, gde su nestali ti iz Mizar? Nisu oni sada trebali da budu malo aktivniji ove nedelje kad je nova godina? Pa oni su psi engleski na lancu. Ti znaš da Englezi vole pse, vole konje, uopšte životinje. Pa vole i mi, naravno. Su na lancu, bre, čekaju naređenja. Šta ti? Ti ni dalje ne kapira. Vi u Kanadi mislite da je u svetu demokratija, na Balkanu da to priča ko šta hoće. Pa to jedino mogu ja da pričam ko šta hoće kao član svetske vlade. Ovi drugi ćute. Demokratija, profesor. Samo u Srbiji demokratija. Samo u Srbiji postoji narod. A možda priča šta hoćeš, ali je vlast gluva za tvoju priču, nego radi na instrukcije iz inostranstva. Pa nema ovde ništa što je srpsko. Apsolutno više ništa što je srpsko. Od Beograda na vodi do Borskog rudnika, razumem. Nema, sve prodato. Pečo. Jedini ostali. I opet ne mogu poznaju. Pa ja sam ostao. Zato što kao član svetske vlade sam izuzet iz ovih domaćih situacija, razumeš? I ja živim na internetu kao unutrašnji emigrant u Srbiji. I zato sam opstao. Inače, kad bi se uključio bilo gde, odmah bi oni imali razlog, razumeš, da me neutrališu. Međutim, ja se uključujem samo u pravoslavlje, u islam, u Vatikan, u Beli Lotos, u Kazahstanski univerzitet, Nur Sultan Nazarbajeva. U zeleno bratstvo. A profesore, da vas... Kako vidite sada situaciju? Evo, pričali smo nešto da se pojavljuju neke priče o novim kandidatima u Americi. Vi i dalje stojite pri tome da će bude polukinez neki ili kineskinje. Pa ne mogu Englezi da drže sve. Ne mogu Englezi sve da drže. Koji Englezi? Pa Indus, predsednik i vlade Britanije. Ne može on sad Indus da bude i predsednik Amerike. To bi bilo ipak upadljivo. A drugo, Kinezi bi se bunili. Pa šta bi rekli Kinezi? I Britaniju, carstvo, celo britansko, dali ste Indusima, šta smo mi dobili? Ameriku. E, može.
To je to. Ova Nikki Haley i ova Obama. E, vidite da se oni... To je onaj prvi petak koji kurikne, jel? Pa ne, vidi, službe kad rade, one prvo ispituju javno mnjenje i onda ga programiraju. A kako se to radi? Tako što istakneš lažnog kandidata za koji pola njih kaže da, ne, većina kaže, ma čekaj bre, Indus da bude predsjednik Amerike, pa bio je crnac, ženu nismo hteli da biramo, Hillary, pa samo Lady Gaga još treba i Madonna da se kandiduju. Nećemo to tako. I onda se ističe pravi kandidat, kažu, e, to je rešenje. Trump će lično, potpuno lično, da preko republikanaca, a kad dođe moment, a to je poslednji trenutak pred glasanje, da u stvari kandidata promoviš. To će da uradi sam Trump. Jer on mora da bi preneo svoje glasove na Kineze. Znate, znaš, znaš, slušaj me, vidi ovako, zašto Trump to radi? Zato što je on kineski heroj u politbirovu komunističke partije. Iz kog razloga? On im je dao Južnu Koreju, čoveče. On kad je bio u Severnoj Koreji, on je trampio dugove Amerike Kini za Južnu Koreju koju je dao Severnoj Koreji. I ovi se sad spremaju za rat da uzmu Južnu Koreju. Trump im je glavni heroj, razumeš? I onda normalno da mora i Kinez u toj celoj konstelaciji biti predsednik Amerike. Pa šta je to? To je 1-1-2, nema tu mnogo izbora. Dobro, ne znam, ja najjednostavniji tu matematiku. Nego sam treba da vam kažem za ovu Nikki Haley. Pa čekaj, znaš da brojiš do 4, valjda. Kina je 1, Indija je 2, Britanija je 3, Amerika je 4. Do 4 svako zna da broji neki ide život. Rusija je 0. Srbija ne postoji, bre. Srbija, ljudi i dalje govore o Srbiji, pa gde je ta, gde, šta? Gde, šta je to? To je neki fantom iz prošlosti, eto šta je Srbija. Profesor, u srce tu. Nego sam to ovo hteo, zašto pominjem tu Nikki Haley? Ona se pominje u nekim špekulacijama da navodno Trump govori da će da je uzme za vice prezidenta, to jest potpredsednika, a ona se vinula sada u medije, da li je čula od vas ili ne znam kako, normalno, da je Rusija odgovorna za napad Hamasa na Izrael, jer je to namestila da bude 7. na Putinov rođendan. I da je Putin u stvari na svoj rođendan napao Izrael. I tako je ona došla u žižu javnosti u Americi. E, i to podsjetilo na vas, jer vi ste, kako su, ja stalno, mislim, svaki dan pričamo, pa ste mi stalno ovde u pameti, ali me ta priča o Putinovom rođendanu, morate kažete nešto da bi se videli. Da, da. Neću ništa da kažem, ništa. Da ste prvi provalili da kad je Putinov rođendan. Eto, zato to sam da teo da kažem. I ne znam da će ona biti, a njeni roditelji su Indusi, je li tako? Slušaj, da je Hamas napao umesto 7. oktobra, recimo 15. oktobra, onda bi Putin promenio rođendan za 15. oktobar. To tako oni rade, razumeš? To zbog vas. On bi odjednom bio rođen 15. E, kaže, evo sad smo našli drugu krštenicu, četvrti dosije Putinov, njih je onako ima više. I onda bi izvukli taj datum. Znaš zašto? Zato što svetska vlada upravlja iz Uzbekistana, iz Gornje Buhare preko Sufija, kompletnim islamskim svetom, uključujući Tursku, uključujući Tunis, gde su uglavnom Sufi, uključujući Šiite i uključujući Sunite i Alavite u Siriji. To što kompletno oni upravljaju to. Da budem agent Gornje Buhare. Ali bez plate, mi ne plaćamo ništa. Svetska vlada radi potpuno besplatno. To je nešto što ljudi ne mogu sebi da dođe, nego kao oni. Ne, mi radimo besplatno. Problem. Ovo što pišem za razne novine i to rekli ste, ja pitam šta treba da radim, kaže to što pišem, kažete to što pišem, da šaljem samo u Buharu. A da. Ima, ili ako hoćeš srpski u Buvaru, ali kako hoćeš. Ima Buvara srpski zatvor. Pa da.
Dobro, Ima i hrvatski Remetinec. Znaš šta je Remetinec? To je onaj zatvor gde malo, malo neki ministri hrvatski stižu na informativni razgovor, na čakuljanje informativno. E, kad ćemo mi dostignemo taj nivo, profesore? Da naši ministri idu malo na informativne sesije. Pa gde su pogrešili? Mora prvo da pogrešiš, pa nećete zvati bez veze da pričate. On prima platu tamo i beži s posla. Neće da priča sa našim ministrima koji jednu grešku nisu napravili. Došao ministar Antić za privredu da se potpiše Borski rudnik. Kako da ne? Dajte samo olovku neku, bilo šta. Potpisuje mastiljavom olovku. Razumem? Ili recimo da se proda Telekom. Nema problema, samo potpisuju. Naši nikad nisu odbili ništa. Ne, oni su apsolutno van kaznene zone. Sve rade što treba. Dobro, profesore, gde ste danas? Jer sad da ti nešto kažem, kod Hrvata ima još taj neki deo ustaškog nacionalnog idealizma i onda se oni nešto suprostavlja. Kad sam bio u Zagrebu, pričao sam baš sa njihovim ovim domoljubima, to mi je bilo najzanimljivije, zato što njihova organizacija napravila jako jedan dobru skulpturu Tesle i postavili u Vukovaru. To ovde niko i ne zna, nema veze. I hoću da kažem tako, pričajući s njima, ja njima kažem, znate šta, rekao, nezgodno je sad da ja to pričam, ali Pavelićev sin, jedini, zvao se Velimir. Ja on kaže, jeste. Dođi, brate, mili, da te izbjeg. Dođi, kaže Čečeni. Jer ja sam bio za, još, ja da sam bio živ 1918. 19. ja bi bio za nezavisnu Hrvatsku, ne bi bio za Jugoslaviju, koja upropastila Srbiju načisto i upropastili Hrvatsku. Oni niti imaju jadni banke, sve su im uzeli. Celo najlepše more, u stvari na svetu, valjda je to Hrvatsko more sa Kornatima, ostrvima, čudima, plažicama, uvalama, i to sad sve kupljeno. Čak ima i ruski jedan vlasnik brodogradilišta u Splitu, na primjer. Sve prodato. I hoću da kažem, oni to osjećaju. Mislim, mi grdimo te ustaše, ali te ustaše nisu i nikad izdali hrvatski narod kao što su naši izdavali od Kalabića, legendarnog, što je izdao Dražu, pa svi redno. Oni neki kaže, nije izdao Dražu. Ma pre će biti da je izdao, to jeste problem. I ne samo to, a šta je Krcun, isto Srbin, i on je izdao Dražu. Ja služio vojsku u Kraljevini Jugoslaviji. Ma skandal jedan. Pazi, Hrvati ne izdaju svoj narod, pa ne izdaju ni Pavelića. A naši izdaju sve. I same sebe, što je ovako, kako bih rekao, istorijski jedna neverovatna situacija. Nigde nikada u svetu kralj u istoriji čovečanstva nije izdao svoju vojsku, a kralj Petar II. Upravo to uradio, lično je govorio preko BBC-a, da kraljevska vojska u otadžbini mora da pređe pod komandu komunističke operativne bande, gde su uglavnom bili, kao što znamo, članovi tog Titovog politbira komiteta su bili masovne ubice. Ali kome to smetalo? Da li je Zapad postavio neko pitanje, recimo, zašto, ne znam, Svetozar Vukmanović Tempo u Americi ugovara žito iz Amerike za Jugoslaviju, jer smo mi uništili seljake umeđu vremenu? Ne! Sve je to išlo. Ili zašto Koča Popović, recimo, šta on ima da potpisuje za NATO pakt, kad se zna da je komunista, i to još stari, francuski, onaj najtvrđi, i još plus staljinista, dakle, i još plus je ubica. Pa zašto? Ajde. Znaš, kad je Koča Popović došao da ti ispriča jednu sad ovako strašnu stvar, ali koja je istinita, on je 53. potpisao za NATO, a 83. Petar Gračanin u ime Srbije potpisu i Ljubičić, zajednički su to radili, su potpisali s 50 godina od 83. za Srbiju, ali je potpisano i za celu Jugoslaviju. To je tada rađeno, to je bio Ljubičić je bio šef te cele operacije kao američki čovek. Ljubičić je, mislim, iz Karana i to, jer je Krcun, koji je isto iz Karana, to je jedno selo u Užicu, on je bio engleski, a ovaj je bio američki. I zato ga je Tito voleo, Tito ga je 12-15 godina je bio šef generalštaba, ministar odbrane, šta god hoćeš, i oni su to potpisali. I sad mi u stvari ulazimo u rat 99. kao deo južnog krila NATO pakta.
Znači, NATO sam sa sobom ratuje preko nas. I to je totalna jedna zbrka. Mislim, ovaj narod je toliko slagan da u stvari više u istinu uopšte ne može da poveruje. Ja to pričam i s ljudima na ulici, na pijaci, gde god mogu, ja sa svojim narodom obavljam dijaloge. I šta sam utvrdio? Da samo laž prolazi. Kad god sam slago iz zezanja, ljudi su poverovali i širili su to kao istinu. Kad god sam im govorio istinu, oni su se osjećali nelagodno. Neki su čak rekli, ma to onaj satanista beži, to je ona, zna se ko, zna se ko mu je sestra i sa Hilari i to oni idu na gumno. Znaš šta je gumno? To je kad je pun mesec, veštice se skupe palete na metlama. Eto, to onda ide Madonna na svoje metli, Marina na svoje metli, onda ova Hilari na svoja, boga mi Hilari ima vrlo lepu metlu. I specijalno pravo. Pa to su te... Hoću da kažem, ovaj narod je puko, prijatelju moj. I sad šta? Koča Popović, to da završim. On je u specijalnoj policiji, malo su ga tukli, vukli za ovo i ono, i on je tamo izdo sve i svašta, između ostalih. Izdo je doduše i Pera Stambolić, ali Pera Stambolić njega je Tito sačuvao kao izdajnika da posle toga može u srpskom rukovodstvu da funkcioniše i dalje kao izdajnik. Tako da on ostao do kraja skroz. Nešto je poslednje uradio Pera Stambolić. To mi je lično Ivan Stambolić pričao kod Bogdana Bogdanovića i slučajno sam naišao, pa ja sam dugo znao Bogdana kao profesora arhitekture i ezoterika i masona, zaludna mistrija, jedna onda ovaj urbanističke mitologeme. On je sjajan, inače bio gnostik, verski, direktno gnostik. I ja dođem jedan dan, otvori Ksenija. Ksenija je bila inače profesor engleske književnosti na univerzitetu, na fakultetu filološkom, otvori, kaže, jao, kaže, dobro, Bogdan voli kad vi dođete, ali evo sad, kaže, ima posto, ako vama ne smeta, reku, pa ko je u posetu? Ja, mislim, neki nacista tajno došao u posetu. Kad? Nije, nego siroti Ivan Stambolić. Nestalo lice. I tako sam se ja s njim upoznao. I znaš šta, vrlo, pogledao sam prste, to se sećam kod nas, on je imao ove lopataste prste, to imaju seljaci generacijama, on je pravi srpski, u stvari domaćin i seljak, genetski i konstitucionalno, razumem. I pričali smo, ja pitam ovaj, pitam Ivana, rekao, znate šta, vas, rekao, to svi pitaju, a moram ja da vas pitam, rekao, kao omladinac, rekao, ovaj, kako ste vi dozvolili, da ovaj Milošević, ovaj koji ide na rat, rekao da nas uništi sve, kako, rekao, ste vi dozvolili da on dođe? Znaš šta je on meni odgovorio? Evo, citiram iz prve ruke. Pera Stambolić, moj uja, za ruku mi ga je doveo u predsjedništvu, rekao, nađi ovome neko mesto, i onda smo ga smestili u gradski komitet kao za šefa ideološke komisije. To su oni što čitaju pesme, pa ako se pomene Tito, ideš u zatvor ili neka aluzija. Eto, to je od reči do reči odgovorio. A onda su oni menjali, pošto nisu verovali, mislim, jako je Bogdan u stvari živeo u kući od Kseninog oca. Ksenija je pre Drugog svetskog rata, čovjek je sazidao kuću. To je ovaj, kod gradića Pejto. I dan danas, naravno, stoji ta kuća i tu je ovaj shop and go, radnja dole, Pejmo, gde je koju je izdavao Ksenin otac. I sad šta? On je ovaj on je pisao, piše, pa ovaj čita i to čita tako skriveno, ako ima negde neka kamera, onda mu odgovara i tako su ovaj razgovarali. Siroti, Bogdan koji je, mislim, gradio po celo i Jasenovac, jeli, gradio onaj cvet u Jasenovcu. On je bio vajar, umetnik, i pričao je, ovaj, kaže, ženski kapiteli. Šta su kapiteli? To su oni lepi ukrasi na vrhu stuba, dorskih, jonskih, korinskih, ovako, onako. Kaže, i ja ću da napravim ženske kapitele. Jer, kad ko ide stub, on je u ovim volutama, on je zavijen je na dole, dorski stub. E sad, on je napravi to, pa ga okrene na gore, zavije ga na gore, i onda je to ženski princip u gradnji kapitela. I tako, bio je fini tip. Inače, toliko se on bio uvredio, jer su mu uselili na kraju Bogdanu. To je bio poslednji ozbiljan gradonačelnik Beograda koji znao što urbanizam, što je saobraćaj, za razliku od ovih, mislim, vaterpolista. I on je
on je to fantastično pokušavao nešto da uradi, međutim videlo se naravno da nije, i onda su mu podmetnuli jednu, ja kao mora se štedi struja, i onda su odigrali na sujetu, zezno se, a pazi kako, došao je neki, kako se zvao, Radoje Stefanović, sećam se njega, on je bio kao predsednik gradske vlade, i dojde, a on je kao svirao violinu tako što je gudalo prevlačio preko žica, ali nije bitno. I ovaj, dođe on kod Bojana, kaže, znaš šta, ajde ti, kaže, ti si ugledan stari Beograđan i novo, ono, ti da kaže stanovništvu da treba da štedi struju. I onda mu je sastavio neki tekst, štedi struju, prijavljuj komšiju ako ne štedi, jer to je za dobro svih nas. I on je to pročito, a pročito je s nekim naučarima ovako debelim na dole da liči na Čerčila. Mislim, napravili od čoveka, bre, majmuna. I on je to pročito i kad je već, ali odmah je to otišlo u sve medije, to je neverovatno, neverovatan publicitet dobilo, i to je u stvari bio kraj, da kažem, njegovih pokušaja da nešto uradi. E onda posle toga, kad je videlo se da ništa ne može, već je bio se i naljutio, a opet, da kažem, je li ozbiljan čovek iz te stare, zaista stare masonske, predratne, pred drugog svetskog rata linije, i onda mu je gradonačelnik Beča, pozvao ga je tamo i ostavio mu jednu svotu u banku, pa onda od te neke, nešto su uložili, pa sad od te kamate i on živeo u Beču. Međutim, toliko se bio razočarao već u Beograd da je on tražio da od Ksenije, napisao je to pismeno, da kada umre, da bude spaljen i da taj pepeo nikako ne donose u Beograd, nego da ga prospu u Dunav, da prođe pored Beograda, ode u Crno more, tralala, tralala. I Ksenija, međutim, to ne uradi odmah, ona je umrla posle njega, nego ostavi tu urnu, tako to je stajalo na kaminu. Umeđu vremenu ona sirota se razboli, ali prvo dođe ono Alzheimer, demencija, Parkinson, tralala, i urna krene svoj život. I nije uradila to. I umrla je. I onda je služba naša šta je uradila? Oni su uzeli tu urnu, doneli su ju u Beograd, nisu ispunili ovaj zaveštanje, jeli, ovaj Bogdanov, nego su je doneli u Beograd i sad smislili su gde šta da rade, kako da rade. I sad neko se seti, dokle to ide. Neko se seti da je Bogdan, kad je završio fakultet arhitektonski, a bio je kao i umetnik, bavio se i spomenicima, spomeničkom arhitekturom, i onda je on, ovaj, on je tada jednoj jevrejskoj porodici, na jevrejskom groblju, napravio spomenik koji je ostao prazan, jer nikada nisu dobili ništa od sina, pošto je taj sin završio negde Auschwitz-Dachau i tu nema šta, nema nikakvih ovaj ostataka. I onda u taj prazan spoj, tu su stavili Bogdanu eto šta se ovde radi, dragi moji prijatelju, pa ti ako umreš u Kanadi, molim te, obezbedi tamo da te stave na led, da imaš hibernaciju prirodnu, samo nek te odnesu na sever, nemoj u Beogradu da se saranjuješ, to nije dobro. Ne znam kako ću. Mislio sam da pošalje moju urnu, ali ja ne znam šta ću sad. Ovaj, dobro, pošalji ćup neki, nema veze šta je unutra. Spali nekog zeca ko za Teslu što su uradili. Ti znaš da su spalili zeca i kao to je Teslin pepeo. Nema veze, blage, nikakve. Tesla odnet u Rusiju, pričali smo to. Kako znate da je zec? Pa to je moj vic. To je vic. Ajde da se vratimo na Hillary koja ima najlepšu metlu. Ovaj, evo sada počela da čestita ovu novu godinu da bude, kaže, kao 1999. A da se opet vrati u sedlo. Pa dobro, Hillary su izbacili, pa, mislim, nju su nagovorili da javno na jednoj... Videli kako izgleda baš ružna baba. Pa dobro, bila je ružna duševno, sad je izbilo na lice. To je to. Mislim, ja kako sam sve lepši. Jer ja sam vesel, ja volim ceo svet. I tebe, bre, volim, što ovako nije lako, mislim. Nije prosto tebe voliti. Ba nije, to je uzajamno, profesore. Vi mislite da je meni lako? Pa znam da se mučiš noću, da se znojiš, da skačeš. Pa ne, muči se i danju.
Nego, šta mislite, je li gotova sta sudbina od Hillary Clinton? Ona je politički već u prošlosti, u istoriji. Pa nema ona, ne, vidi, ona će da unište demokratsku stranku. Pa su nju izvukli, pazi, prvo su izvukli ono Kennedy-a, svi su pobijeni, sad ovaj Kennedy nešto priča. To su sve folovi. Demokratska stranka ne može da izbaci kandidata za sledeću etapu u Americi, zato što je Amerika na programu SFRJ, programu dekompozicije kompletne federacije. Znači, moraju da rade republikanci koji to, kako bih rekao, imaju u takozvanom ezoterijskom programu republikanske stranke. E, to je suština stvari. Nisu isti programi demokratske i republikanske stranke. Demokratska stranka ima kao program Američku federaciju, a republikanska ima Američku konfederaciju. To znači, rastavljaj se, radi svako sam za sebe. Tako da će oni sad da izbacu u ovoj fazi, to stalno pričam, evo već treći put, Kineza. Zašto Kineza? Pa zato što svi ulaze u BRICS, čoveč. Nema, gotovo je. Dobro, celo sve će biti BRICS. Videli ste, su objavili sada da je Clinton, njen bivši muž, na spisku Epsteina, tamo da je devojčica i to na tom ostrovu. Pa nema, oni vrh demokratske stranke u stvari anuliraju kao partiju. Demokratska stranka će da prođe ko SPS, potpuno će da ode u istorijski mrak, odnosno likvidiraju. To je suština stvar. Oni nemaju snage, pa vidite da nemaju kadrove nikako. Nemaju diplomate, nemaju kadrove, nemaju poslovne ljude koji prave, da kažem, utisak u svetu. Ekonomski, pa onda da neke vlade manjih zemalja kažu ma idemo mi s Amerikom. To je sve potpuno uništeno. Zato je doveden Biden. Pazi, prvo je doveden Trump da sredi odnose s Kinom i on je to uradio, obriso dug. Jel pominje neko dug američke Kini? Niko to više ne pominje jer ga nema. To je obrisa. To je Trump uradio. Jedna stvar. A druga stvar, on je razbio u stvari predsjednički sistem Amerike. Zato su Trumpa doveli na vlast. To je razlog, to je vojna ezoterija. Trump je vojno lice, on je vojnik u stvari. Bavi se on i nekakvom ekonomijom, ali to nema veze. Znaš, mislim, kad ti dobiješ koncesije za ovo, za ono, ne moraš da znaš iz ekonomije ništa. To je, to ko što je radio J.P. Morgan, to je fantastično. Kaže, J.P. Morgan je sve kupovo. Apsolutno, sve, pošto je toliko imao kapital od Rothschilda, on je sve kupovao i tu nema šta da ti znaš i ne znaš ekonomiju. On je radio u stvari ne ekonomiju, nego politiku. GP se nije bavio ekonomijom uopšte. Jer da se Iole bavio ekonomijom, pa ne bi Tesli davo ove... On je njemu davo, čoveče, čekove potpisane bez iznosa, da ovaj upiše šta hoće. Razumiješ? Tako je to. Prema tome, a inače J.P. Morgan, znaš gde je doktorirao ekonomiju? U Heidelbergu. On je nemački đak, kao i Tesla. To je njih spojilo. Da. Ali dobro, to je sad druga priča nego, hoću da kažem da je demokratska stranka u stvari mrtav konj. Mrtav konj koga izvode na trku, ne znam zašto. Oni će ga iznose na trku, ne izvode. Pa šta će Biden? Nema. Oni su svi totalno izblokirani. Onda su oni, ovaj jedini jadan Blinken, on ništa, on dolazi tamo 10 sati, čeka da ga primi turski ministar, ovo ono, ponižava se u stvari u ime Amerike, jer to više nema veze. Amerika više nije centar odakle se odlučuje. Postoji centar za odlučivanje u Americi, ali to je u vojsci, koji direktno ima vezu s Azijom i to je svetska politika. To nema veze više sa proameričkom politikom ili američkim interesima. To je bilo i prošlo. Tako da zajedno sa time ide i demokratska stranka koja ne može to da objasni svom članstvu da je Amerika prošlost, istorija. To u republikanskoj stranci da, jer kaže, mi imamo jake ljude, uzet ćemo mi Ameriku, oni se nadaju. Naravno da će na kraju svih 54 koliko ima države da se odvoji, svaka će da radi svoju ekonomiju, mada u prvoj fazi će Amerika pući na 12 delova. Zašto na 12 delova? Pa to je, pazi, 12 država... 12 država formira NATO pakt, 12 država formira Evropsku uniju i sad su federalne rezerve Amerike podelili na 12 manjih centralnih banaka, tako da to je
pošto ne može odmah da se ne bi pravio haos, mora ipak dolar da ima neku vrednost, da se, dok se ne emituje Amer. Amer će biti za Južnu Ameriku i Severnu zajednička valuta. To što je dogovorio George Bush u Peru, to su, na to su svi pristali, to nije problem, samo treba se sprovede. A da bi se to sprovelo, ide se na dezintegraciju, kažem, na 12 delova. A posle dalje ko se kako snaći. Tako to ide. Mislim, to radi sve ezoterija, čoveče. To nema veze s politikom. Politika više i ne postoji. Postoji zapravo vojno-tehnička moć na osnovu naučnih otkrića. To je to što vlada svet. Vojska. Ali vojska dignuta na jedan viši stepen, jer ta vojska sada koja je povezana ezoterijski, Amerika, Rusija, naravno i Kina, naravno i Indija, to se te velike zemlje, pa i Brazil, jedini od južnoameričkih zemalja za sad, oni u suštini, oni se dogovaraju o tome kako treba da izgleda novo svetsko društvo, novi globalni sistem, a tu je Tesla, to je bila naša šansa, nego ovi kreteni, akademici, oni, niko ništa ovde ne shvata. Ja odrak zube govoreći, svi me gledaju šta mi je. Mi smo mogli, tu su otvorena vrata bila za Srbiju, mi smo mogli preko Tesle da uđemo u vrh svetske uprave, direktno, ne u piramidu, ne u oko, nego u zenicu oka, odande ide onaj zrak velikog arhitekte svemira, velikog Neymara svih svetova. Razumeš? Masonsko. To smo mogli, ali sad je kasno, sad je Tesla uzet, ne može na teritoriji Srbije, ne može u Americi, naravno. Jer da Amerika išla preko Tesle, mogli su da uzmu ceo svet, ali nisu. Prosto nije, jer kapital je malo glup. To ja stalno citiram Lenjina i njegovu čuvenu rečenicu iz imperijalizma kao najvišeg stadijuma kapitalizma. A ona glasi, kapitalista samo ide za profitom i on će ti prodati oružje kojim ćeš ga ubiti, uništiti. To kaže Lenin i to se naravno i desilo. Šta se desilo u odnosima Kine i Amerike? Pa uzeli su tehnologiju. I sad šta? Srbi izvršiti samo ubistvo za 100.000. Ne, Srbi su posebna klasa koja vrši samo ubistvo za pare. To svet još do sad nije video. Ali, a akademici, oni kao elita pametniji, oni ćute za pare. Neće još samo ubistvo. Ali ne vide na odloženo šta im se sprema. Pa nema srpskog naroda, nema ni Srpske akademije nauka, bar ne u Srbiji. Možda bude u svetu, pazi. Dijaspora može da napravi novu akademiju nauka i ta akademija nauka da napravi institute, univerzitete, svuda po svetu našom mentalnom matricom. Mi imamo tehničku inteligenciju koja u stvari je spremna da vlada sveto, jer ima potpuno slobodnu misao. To nema ni Francuz, ni Englez, ni Nemac, ni Rus. Rus je isto opterećen svojim kaganatom i veličinom ruske istorije. Tralala. Amerika se raspada. Engleze, u stvari preko duboke države koja zamenjuje Jevre. Indusi zamenjuju Jevreje na nivou duboke države i financije i kapitala. Jer Indusi su religiozni, znači visoko su spiritualni, zatim imaju etiku. To je spiritualan čovek, naravno da ima etiku, pa to je jedna od osnovnih odlika u stvari čoveka koji u nešto veruje. Da, veruje i u određeni tip ponašanja prema drugim ljudima i uopšte u kosmosu. To imaju Indusi ugrađeno, to je masovna religioznost. I oni sada preuzimaju egzekutivni nivo, znači svi ovi direktori operativni su Indusi. U svim ovim kompanijama i to informacionih tehnologija. A ti kad vladaš informacijom, ti vladaš i materijalnim svetom. Ja kad dobijem informaciju, ne znam, da ne radi lift, ja idem stepeništem. A lift možda radi, ali ja sledim informaciju, neću proveravati. Tako, to važi za mnogo toga. Znaš, mislim, i onda u stvari Indusi zamenjuju, Jevreji su držali duboku državu do sad bele rase, tako, drže Ameriku, Solomon Brothers, ne znam, Rothschild i ovo. Međutim, to je sada postao sistem. Dakle, oni su otišli na jedan viši nivo. Oni su od korporacija i tih privatnih kapitalista koji su mogli da se međusobno dogovore i da donesu jako važne svetske odluke. Od toga je napravljen sistem u kojim sada vladaju najpametniji matematičari, ekonomisti i pošteni ljudi. Svi oni imaju moralne kodekse, sve te korporacije koje moraju da se poštuju. E,
I to su Indusi. Znači, Jevreje na nivou svetske duboke države zamenjuju Indusi. To je u toku i to su ukapirali Britanci. I odmah Indus za predsednika vlade i svi ostali muslimani za gradonačelnike, jer tu se radi sa kapitalom i sa... I mora pošteno da se radi, da bi, ne znam, radio saobraćaj, bilo vode, bilo struje u engleskim gradovima. Mada nema veze, jer sad kad bude slobodna energija, Teslijanci idu na to, na slobodnu energiju, dobit će i Englezi struju džabe, ne samo Kosovari. Sad samo Kosovo na svetu nije plaćao struju, je. A sad će, kaže, daćemo i Englezima, nek ide život. Tako to ide. Dobro, profesor, još nešto se doda za danas. Mnogo toga, ali ja sad hitno moram da idem na sastanak gore na astralni. Moram sad da izvršim jedno astralno putovanje, ali ne spontano, nego svesno. To ja sve ugasim, stavim, obučem aluminijumsko odelo, tako da napravim stojeće polje i da reflektuje mikrotalase i parazitske frekvence, i onda idem, jer imamo sastanak ove svetske vlade na astralnom planu. Eto, pa sledeći put ću vam pričati šta je bilo, jer mi ne krijemo ništa. Znaš kako, oni koji veruju, oni pređu na našu stranu, koji ne veruju, oni ne razumeju i misle da nije tačno. Tako da nema šta se krije više. Nema tajni uopšte, nego ima samo nivoa razumevanja. Dakle, glupci, pa mogu ti pričam sve šta god hoćeš, ti to ništa nećeš ni verovati, ni razumeti. Pa da. Tako da nema šta, možda sve se priča. Evo, ja ne znam šta krijem. Krijem jedino nešto što nisam rekao zato što nema vremena. Inače... Krijem sa Cvetkove pijace, profesor. Cvetkova pijaca dobila nastrešnicu, nema više da pada kiša, susnežica, nego sve fino. Slušaj, na Cvetkovi pijaci jednog seljaka ima dve bakice seljanke, ovo drugo su sve nakupci. Svi koji ne zna, ja pitam ovu jednu, reko, pa koje imate crveni krompir? On ne zna vrste krompira. Znaš koliko ima vrsta krompira? 6000. Ona ne zna crveni i beli da razliku. Pa kaže, krompir vam je krompir. Kaže, sam isto. A, reko, sve u redu. Ne zna, znaš, da je beli bolji za crveni bolji za pečenje i tako ima tu. Eto to, tako da na Cvetku u pijacu kad dođem, ja uživam, jer to je u stvari dijagram naroda. To za pola sata sve vidiš, a znaš šta sam tamo video? Da je cela poljoprivreda srpska u odlasku. Mi ćemo na kraju živeti na uvozu GMO-a i to je gotovo. Nema sve manje ljudi. Znaš, ti recimo treba ti veza za paradajz. Ako ćeš da ti staro seme paradajz, da paradajz starog seme, da koji je ukusan i koji ima smisla, da ti ne daje onu tikvu što se zove paradajz, koju kad presečeš ima ovoliki klin beli, ili recimo za piletinu, da se zna da je pile trčkao, da je jelo malo i kukuruza i trave itd. Eto, znači, sve ti sad treba za hranu, ti treba ovde veza, što nikada nije bilo do 2000. godine. Do 2000. je bilo sve normalno, onda je krenuo ovaj uvoz, u stvari, semena, koje traje jednu godinu dana, tako da svake godine kupuješ novo seme. To sam video na pijaci, likvidaciju srpske poljoprivrede, to je u toku. Kako su to sada, ajde, da nam pričate vezano za to, eto, Karađorđevići, kako su dozvolili Karađorđevići da se sve svinje po Srbiji pobiju? Pa to je još Karađorđe istako svinje na štit da bi jurio muslimane, Turke, a to je bilo pogrešno. Jesu onda neprijatelji rekli, kad sredimo srpske svinje, sredili smo Srbe, i to se sad dešava. A Karađorđevići su na engleskoj vezi, pa nisu oni na srpskoj vezi nikada bili. Je li tako? Bili su na Francuskoj, kralj Petar, pre toga sam Karađorđe, a evo u dve reči. Karađorđe sam je završio u Pečuju austro-ugarsku obaveštajnu školu. Bio je, dakle, obaveštajni školovani austrijski oficir i takođe je bio i takođe frajkor, ona katolička omladina. To piše u biografiji. Ok, sledeći je bio ko? Onaj sin njegov, onaj Aleksandar, knez Aleksandar, koga je
koga je knez Mihajlo Obrenović stavio, koji je bio fini tip, razumeš, kompozitor, čovek, ok, on je kulturan zaista, gradio pozorište, gradio stanicu, to su naše barokne zgrade u Beogradu, koje i dan danas stoje, prvo su solidno građene, jer nije niko krao malteri cigle. I ovaj, on je njega stavio za adjutanta. Eto ti, međutim, kad su posle njega ubili, a to su organizovali Karađorđevići iz Rusije, zajedno do duše s Rusima, ali oni su tu odigrali bog zna kako, i onda su, tako da je onaj knez Aleksandar, i oni su bili ispitivani na sudu u vezi kneza Mihajla. To sam slao, ovaj, stenogram sa suđenja, tu tamo sve piše šta su Karađorđevići u vezi toga. Međutim, šta? On je bio potpuno ruski. On je bio ruski. Onda ovaj sledeći Petar prvi Karađorđević, šta je s njim bio? On je bio francuski, to je bio veliki orijent, ali onda je rusko carstvo preko svoje masonerije, koja je uvek bila u vezi sa francusko, po Bogu Parati, Mir, Lav Tolstoj, počinje na francusko. Oni počinju rat s Napoleonom, aristokratija ruska, pričajući na francusko. Evo, uzmite Rat i Mir, tu ima jedno 30 strana, prvih je na francusko. I nema veze, hoću da kažem, posle toga je došao kralj Aleksandar isto preko francuske linije i takođe ovaj ruske, onda je kralj Petar II, on je radio jadan sa Amerikancima i tu je najgore prošao. Njega su otpisali posle i našu vladu u Londonu 43. godine u Teheranu, sva trojica, Churchill, Stalin i Roosevelt, otpisuju diplomatske veze sa kraljevskom vladom u Londonu, gde je predsednik bio tada Slobodan Jovanović, i ovaj i kralj Petar II je bio i dalje kralj Jugoslavije, jeli, sam u izbeglištu. Međutim, on se vezuje za Ameriku i tako i završava. Ovi neki kažu da su njega otrovali u 42. ulici u Njujorku u nekom restoranu. Bojim se da je to srpski restoran, znaš, nisu ni zabrali, sačekali, ali kao umro od jetre, od ciroze jetre, ma jok, šta pa mi potrebno. Ali dobro, onda dolazi posle njega ovaj koji je bio u engleskoj vojsci, naš princ Aleksandar Karađorđević je 5 godina služio u engleskoj vojsci, ima i neku penziju koju dobiješ nakon tih 5 godina, i eto, to su Karađorđevići. E sad, ova deca, ona će valjda da nauče srpski, konkretno Filip, evo pa, ali vaš kandidat za kralja, kad bude izbor za kralja, ako vas pitaju, bit će Filip. On ne zna vidi, srpsko. Vidi, pogledaj ti to malo po ženskoj liniji. Koje je žena od Filipa? Danica. Zove se ko moja majka, uzet budi rečeno. I ovo dete je čisto srpče. E sad, evo Ciletova čerka. Pa Cileta Marinkovića, ovaj doktor, Cile doktor što smo ga zvali, malo šepa na jednu nogu, je doživio saobraćaju nesreću kao mlad, ali je ekspresivni slikar, jedan abstraktni, mislim, koji radi u Evropi, živi, on živi u Parizu, tamo prodaje slike, nije to ništa domaće, to je ovako svetska priča i odličan je tip. Ja sam o njemu snimio film kao o Ciletu Marinkoviću, Kitica milosti, gde on kroz ceo film traži svoju devojku Narcisu, 72. godine, pa je taj film zabranjen, nisam mogao s njim da polažem ispit, jer su Žiku Pavlovića, mog profesora, proglašili za četnika i nas za početnike, i onda su nas, razumiješ, sklonili. Mislim, može to da se... Imam film, ja, brate, imam na USB-u, na CD-u, imam, naravno. To je rađeno, znaš kojim, to je rađeno Cvaj bandom. Znaš šta je Cvaj band? To je 16 mm, bila je to neka traka sa 27, 27 dina, koja je prošao rok, pa je užasno krupno zrno, pa deluje kao dokumentarac, izgleda super, znaš, ko stari, ono, stari film, a onda je na magnetskoj traci, to je Cvaj band projektor, imao posebno magnetsku traku, isto širine 16 mm, sa perforacijom, kao i ova filmska traka na kojoj se snimalo, pa se kako bih rekao, štelovalo, znaš, to moraš da sinhronizuješ to na stolu, i tako da, tako sam snimao film. I onda, znaš ko mi upropastio, onda partijska organizacija, bio Ratko Đurović, inače jedan od
jedan najinteligentniji, najpokvareni čovek koga sam u životu upoznao. To, taj spoj, to sam đavo jedino je mogao da ga prevari, a i to dok spava, kad je budan, ni to nije išlo. On je fenomenalan bio, Ratko Đurović, koji je mene... Bio direktor Avale, jel? Molim? Bio direktor Avale. Nije bio direktor Avale, on je bio, ovaj, ne, to je drugi onaj, drugi, on je bio Udbovac, ovaj. Ratko Đurović je zelenaš, on ti je bio za nezavisnost Crne Gore, ali je sa svima dobro stajao s Veljkom Bulajićem i on je bio scenarista Ugo Piro i on, ovaj, Neretve. Neretve, to su za čuvenog filma ovaj, Neretva. To sve pričam što je on fantastično, on je partijska organizacija i sad govori se o plastičnom Isusu, to je kao protiv Tita, Laza Stojanović već u zatvoru koji je to napravio, nama sve je stopirano i blokirano i sad on kaže, to nije plastični Isus, to je plastična bomba, kaže i tako krene, sjajan je bio. A onda mene zagrli u hodniku, ja idem i on, Jesse kaže, nemoj se ljuti, moram ti nešto reći, evo pa ti sad kako god hoćeš, ne moraš sa mnom nikad razgovarati, daću ti 10 i bez ispita, ti si genij. E sad ako se uvrediš, ja ti ne mogu ništa. Zamisli to, ja zgranu, tu student, evo te, mislim tako, odličan tip je. Posle smo bili prijatelji, naravno, ali mislim posle mnogo godina. Našim članovima kanala da prikažemo taj film. Kako da ne, ja ga imam, ne znam sad kada. A, pa prebacit ću ga ja na kompjuter, pa kako ne. Kitica milosti, a drugi je bio Besmislica ponos kosmosa. To je bio muzički film, ja ga snimio, trebali su nam dva filma za drugu godinu. Međutim, kakvi, Žika, komisija, ne može to tako, drn zvrc. Inače, znaš ko je bio u komisiji partijskoj za pregled mojih filmova? Đaga Mićunović, kasnije je bio od ovoga Mila Đukanovića, bio je ministar kulture. On je kod njega u vladi, on je bio godinu dana mlađi, naš. I on je tu je pravio karijeru, na nama, bednicima. A znaš ko smo mi bili? Bio je Šijan, on je ovaj, koji je završio već likovnu akademiju, pa je došao da studira film, jer je sakrio sve slike koje je napravio. Niko nikad nije video njegove slike, ako je 5 godina studirao likovnu akademiju, šta je radio. Jer je to katastrofa, on je to nešto, ne kopirao neke renesansne portrete, bio je vrlo blizak ovaj, medijali i na kraju se i oženio ovaj, Dolores Ćaće, prva Šikijeva ovaj, supruga s kojom ima u stvari čerku, koja mislim da je u Kaliforniji ta mala čerka i s kojom sam ja bio ovako dobar, jako zanimljiv. Ona je bila psiholog i njen muž je bio psiholog Ilija Savić, prvi muž. E, i on je jedno veče i medijala se skupljala kod njih ili kod Šejke ili kod Marije Čudine. Marija Čudine u malu sobu, ona inače pisala božanstvene pesme, ima poemu Pustinja, ona je bila supruga, prva supruga ovoga Leonida Šejke. I sad slušaj, Ilija Savić, isto psiholog, on jedno veče objavi kao, ljudi, znam ime Boga, dođite ujutru da vam saopštim. Svi se ujutru skupe, kod Dolores, on, grlo, katastrofa, neki rak grla koji se razvije u roku od 5 sati u toku noći i nije mogao ništa da kaže i umro je vrlo brzo u 30 nekoj godini. Eto, to je prvi muž bio Dolores Ćaća, a i brat Dolores Ćaće, Titko Ćaće, isto slikar, on je bio prijatelj Mire Glavurtića. Mira Glavurtić je živo 100 godina, Crnogorac iz Boke, koji je bio katolik, to je vrisak, i koji je bio stvarno pravi ezoteričar, a u ovome časopisu je, što je bio komunistički časopis kao humoristički, kao za zezanje komunista, sve to umiveno bilo. Tu je radio i Matija Bećković, svi su oni prošli kroz taj komunistički, humoristički deo, kao što je u Rusiji imali su časopis Krokodil, a naši su imali kao Jež, doduše imali su tradiciju od pre drugog svetskog rata. E, Miro Glavurtić je tu vodio fantastičnu rubriku Idiot Internacional, gde je ovako sve živo zavitlavo, kao nema samo kod nas idiota, nego to širom sveta, to je svetska pojava, tako da je bio sjajan tip. E sad, ovaj Titko Ćaće,
Ja s njim imam najneverovatniji događaj ikada. I evo, stvarno vredi da ispričam. Vidi, on je bio prijatelj moje sestre, odnosno kolega, da kažem. I oni su se družili. Inače, oni su familija iz Splita, koja je došla u Beograd. To su oni Jugosloveni, Splićani, bilo je i Hrvata koji su bili, to ne malo, koji su bili iz Jugoslavije. Oni, da skratim priču, on je na Likovnoj akademiji bio. I jedno veče on dođe, mi smo tada stanovali u Makedonskoj ulici iznad Grmeča, i dođe Titko da traži Marinu, međutim nije bilo Marine i on ostaje, pa reko, ajde, bila zima, onako dosta hladno, reko, ajde, skuvan čaj, kafu čoveku ima, jer on nije pio alkohol. I i tako mi pričamo. I on meni kaže, a on je znao ezoteriju, ništa je znao, on je to doživljavao, on je stalno u stvari bio mentalno malo gore, malo dole, svih 24 sata. I on meni kaže, napiše mi ovako, nacrta mi obrnuti pentagram. To isto što je Marina nekada, tako je počela u SKC-u, nacrtala žiletom obrnuti pentagram, legla u zvezdu, tu počinje njen satanizam antikomunistički, kada je prihvatila engleska služba MI6 i sprovela do svetskog, da kažem, do Guggenheima, jeli, i do Muzeja moderne umetnosti u Njujorku i tako dalje. I sad, to je ta rusko odelenje, opet, naravno. I sad, pošto je sva moderna umetnost išla preko Reriha, u stvari ide iz Rusije, i Mark Chagall, i Igor Stravinski, koji je pravio prvo posvećenje proleća, to je u stvari etno balet za koji je Nikolaj Rerih pravio scenografiju, libreto, šta nije radio, okej. Okay. I sad on meni ovako, nacrta mi to na jednoj, kao mi smo neke čestitke pravili, pa ovako žuta hartija nacrta on to meni lepo, obrnuti pentagram, i u obrnutom pentagramu lepo staje đavolji rogovi u ona dva roga, a dole ima bradu i napiše sledeći stih. Ljubav, sloboda mene ostavlja, strah ne ja, čudom se lepote obraća. Pričamo mi tako i meni, taman ja ga ispratim na kraju i priča mi stvarno velike priče ezoterijske znao i družio se sa Mirom Glavurtićem, tako da je jasno. I on ispratim ga do lifta, to je bio treći sprat, i on uđe u lift i okrene se pre meni i kaže, ako budeš ikada imao neku ideju, samo mi se obrati, ja ću ti dovesti odmah 20, 30, 40 miliona ljudi da to sledi. I tako se mi rastanemo, neko doviđa, ja se zbunio, ja sam imao, sad ću ti reći, ja sam imao 17 godina tada, i možda i 16, možda i manje, i ja ništa njega otprotim, odem da legnem da spavam, i sad ujutru odjednom čuje se ono neke, te ne znam, ambulantna kola, pa policija sve, a u Makedonskoj ulici dan danas ima crkva, katolička crkva mala, koja onako, mislim, samo ima ulaz, jedna gvozdena kapija, i to je crkva koju drži jezuit. I onda sve drži. Sad pazi ovo. Šta, ja vidim dole neki haos i tu, ajde, priđem, siđem ja dole da vidim o čemu se radi, i sad mi čovjek ispriča neverovatnu stvar. Da skratim priču, Titko Ćaćo je ušao, mi smo se rastali oko ponoći negde, on je ušao kroz ta zatvorena vrata, to se sve zaključavalo, to je zid, to nema nikakvog načina, ptica ne može da uđe, mora da obilazi skroz dole, odozda. On je nekako ušao u tu crkvu, došao je do oltara i tu je proveo očigledno sve do ujutru, jer je došao sveštenik, jeli, koji da otvori crkvu ujutru, da radi službu, i on je njega našao ispred ove, pošto tamo je ova trpeza, jeli, na trpeza s koje se daje hostija u katoličkoj crkvi, vrši pričešće i daje ono malo vina, i on je ležao, razumeš, ležao kao ničice, ležao u razmaknuvši ruke i noge kao Isus, kao razapet na krst, sa stigmatima, stigmat na levom dlanu, stigmat na desnom dlanu, to su Hristove rane, i takođe na nogama. E, i oni su njega odatle, ja naravno nisam video, samo sam čuo priču šta je sveštenik. I
I onda je on, posle toga je otišao u ovaj, kao, zatvorili ga u ovu takozvanu ambulantnu situaciju i ja ga nisam video sve do izložbe kad je izašao iz ambulante, oni su ga pustili, mislim, iz bolnice, u stvari duševne, onda je on u domu omladine napravio jednu izložbu svojih slika i posle toga otišao i obisio se. To je fantastična priča. To je rođeni brat Dolores Ćaće, koja je Šikijeva, ovaj, Šijanova prva žena. To Medijala je bila neka neverovatna priča. Jer bio, ima tu, oko nje ima priča mnogo. Ima ovaj Slobodan Pajić, koji je bio scenograf. Inače je bio gej, ali bio scenograf u ateljevu 212 i tamo je sa onim Lalickim radio. Lalicki je posle otišao, isto čuveni scenograf, koji je otišao posle u Južnu Afriku i šta znam. E, Slobodan Pajić, da skratim priču, on je kao gej dobio u kući Tomasa Mora da može da stanuje tamo gore u potkrovlju i on je crtao za Buckinghamsku palatu za određeni broj zvanica, šalju se pozivnice koje je crtao umetnik. On je bio taj koji je to godinama crtao. I on je prijavio na univerzitetu u Londonu, prijavio je doktorat o medijalu. Teo je da radi profesor Pristo i on je radio to 3 pune godine. Ovo sad pričam iz prve ruke, jer on je kad je došao u Amsterdam, ja sam se tamo našao i on je ovo pričao što vama pričam. Dakle, 3 godine on to radi, ima ogroman materijal, ovo ono, a on to zna savršeno, baš zaista je bio je u jezgru. I nakon jedno 3 godine, jedan dan odlazi na uobičajene konsultacije kod profesora na univerzitet, u njegov kabinet, dobar dan, dobar dan. On kaže, radio sam to, počne neku svoju priču, profesor ga gleda, kaže, ja se izvinjam, kaže, ne znam o čemu vi govorite. Kaže, profesore, kaže, nisam odmah shvatio. A profesore, to je sad ovo što sam radio ove nedelje, ono sve drugo sam već dao. Kaže, šta ste radili, šta ste mi dali? A kaže, moj doktor, ja kaže, nemojte da se ljutite, ja uopšte, ja stvarno nemam predstavu. Kaže, kad se nisam onesvestio, kaže Pajić. I dođem, kaže, kući, se vratim odatle, potpuno šlogiran, nijedan zapis, ko se imao sam, kaže, ogromno, ništa kući nisam našao medijali, sve je bilo odmeta. Apsolutno. U sred Londona. I ovaj kraj te priče jeste da je onda u enciklopediji Britanika objavljeno o medijali, a to je ono najobičnije neke stvari bez i ovog ezoterijskog dela i ovog istorija umetnosti dela, sve je to, mili moj, bilo počišćeno i zato medijali mi nemamo uopšte, nemamo pravi rad. Eto, to ti je tako. Wow. Super je priča, profesore. Kako nije? Ja ne znam drugčije. Eto, važi, dobri moj. Tako sam talentovan. Važi, super. Vrši, bre, vrši. Važi. Ajde, sve najbolje, pa čujemo se koliko je za sad, 2, 3, 4, 5, 6, stalno je sadašnje vreme, pa bilo kad. Kad god ljudi požele, vi ćete biti tu. Kad se vrata ovih info kanalizacija. Šta ste želja pričali? Želja je zapovest. Je tamo, profesore, je li isto geopolitika? Gde? Pa to kad niste na ovom kanalu. No, ti kažem, već sam zaboravio. Ja to pričam i sa kaše. Ja posle ne pamtim sve to, znaš, tako da samo pustim. Ako ne uključe snimanje greškom, nema, sve je otišlo ko medijala. Pa ne, dođem u isto psihičko stanje, iste informacije idu i za kaše. Pa ne mogu ja to da držim sve u glavi, to bi vrilo. Znaš. Nego imam taj večni zapis. Ovdje rekao sam vam da ima jedno 100 ljudi koji sve čekaju ovo, evo, i večeras će verovatno, iako je već tu dosta kasno kod vas. Neka, Boga mi, uključe budilnike, nek sluše. Ali je veliko interesovanje za kuvanje, vaše kuvanje kupusa, ja moram to da najavim, uskoro će to biti kupus koji kuvate. Koliko ljudi može da... Koliko ljudi može? Biće tu i neki krompir, pa za jedno 5-6 hiljada nećemo bez veze. Mislim, pa nek uplati njih 5-6 hiljada za kupus, pa ćemo im napraviti kupus. Svako donese svoju glavicu.
Tako je, tako je. Srem. Važi, dobri moj, ajde, laku noć i sve najbolje, i laku noć iz Srbije, a dobro jutro iz kosmosa. Dobro je, javite se kad se probudite. Prijatno. Važi, čao.